Dobro veče, poštovani gledalci. Na početku informativnog programa pregled agencijskih informacija. Predsednik vlade Srbije Ivica Dačić i kosovski premijer Hašim Tači sastali su se danas u Briselu u kabinetu visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Catherine Ashton. Tokom ove 13. runde dijaloga bilo je reči o sprovođenju sporazuma o normalizaciji odnosa Beograda i Prištine. Pomoćnica američkog državnog sekretara za izbjeglice i migracije, Ann Richard, boravit će od danas do 13. jula u poseti Srbiji, Bosni i Hercegovini. Ona će tokom posete Beogradu imati sastanke sa predstavnicima vlade Srbije, nevladinih organizacija i sa ljudima koji žive u kolektivnim centrima. Lideri vladajuće koalicije dogovorili su se da iduće nedelje postave šefa pregovaračkog tima Srbije za pristupne pregovore sa Evropskom unijom, a nisu razgovarali o personalnim promenama u vladi, izjavila je u Beogradu ministarka za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu Verica Kalanović. U Srbiji je danas počeo upis u srednje škole. Rezultati raspodele po školama i obrazovnim profilima objavljeni su u posebnim prostorijama u skladu sa ranijim preporukama Poverenika za informacije od javnog značaja. Salon lepote Lilijen. Promotivne cene prvih nedelju dana. Feniranje 200, depilacija nogu i prepona 400, nadogradnja noktiju 400, lakiranje gelom 300 dinara. Salon lepote Lilijen. Kompletna kozmetika u salonu Lilijen, Matrix kozmetika. Kneza Miloša preko puta Blic trgovine. Frizer, manikir, depilacija, tetovaže, nadogradnja noktiju, izlivanje noktiju, muško i žensko šišanje, stavljanje cirkona u kosu, feniranje, farbanje, peglanje, lokne, punđe, pletenice. Radno vreme od 9 do 17. Lilijen radi subotom i nedeljom. Zakazivanje na 062 440 548. Salon lepote Lilijen. Od bibliografije do Teslapedije i Long Islanda do Botunje naziv je radionice koja je krajem protekle sedmice održana u domu Milovana Matića u Botunji. U organizaciji Univerzitetske biblioteke Nikola Tesla iz Niša i Muzeja Nikola Tesla iz Beograda u Botunji je održana radionica posvećena velikom geniju iz Smiljana, a sve zahvaljujući najvećem teslologu Milovanu Matiću. Zahvaljujem svima vama koji ste ovdje došli da dostojite i pozdravite. Verovatno početak nečeg, ne znam šta će da bude, ali verovatno neće ostati samo na ovom. Od naše volje, želje za životom, da razvijemo malo pozitivnu energiju, pozitivne vrednosti, ta Evropa, uvijek smo bili do Evrope, oni se sastaju po kućama, po zamkovima, zašto ne bismo i mi, što i da ovo su naše kuće, mi nemamo bolje, kakve su, ali su naše. I ovdje je, znači, skup jedne pozitivne energije, pozitivnih ljudi, dragih ljudi. Ono što je najbitnije za budućnost ove radionice i ovog skupa jeste da se saradnja sa Milovanom Matićem nastavi, u čemu će mnogo doprineti i Univerzitetska biblioteka iz Niša. Ovo je ispalo mnogo ozbiljnije nego što smo se nadali i mnogo mi je drago što smo se skupili. Mi smo počeli saradnju pre nekoliko godina, da kažem, naivno i radoznalo. Međutim, to se izrodilo u vrlo ozbiljnu saradnju i sa kolegama iz Beograda i sa Milovanom Maticem. I zaista se nadam da će u budućnosti iz svih ovih naših ideja i priča da se izrodi nešto ne samo vredno za čuvanje uspomene na Nikolu Teslu, nego i za ovaj kraj Srbije. Saradnja postoji i nastavit će se u budućem vremenu. Botunja će biti mesto zdravog druženja i razgovora, a sve u čast Nikole Tesle, čoveka koji je radio za interes čovečanstva. Ovo je neka vrsta
već kao mesto i po samom Matiću, ja mogu slobodno reći jednog hrama, baš pozitivne energije, znanja i jednostavno nečega što gura svet napred, ovakve ljudi guraju svet koji imaju entuzijazma, imaju volje, znaju kako to da radi i koji jako dobro komuniciraju sa mladim. Za ovo smo se odlučili, to je došlo prirodno, prosto rečeno. Godinama već sarađujemo, to ide u okvirima. Ne. Krenulo je onim malo klasičnim, pa se to proširilo. Ne, gledujemo mi. Pa evo da ja ću vam, samo da bi vam demonstrirao, molio bi ekipu mladih da izađe ovdje. Ajmo, koliko vi ima. Cilj ove radionice je da se mladim ljudima pruži šansa. Naravno, sve će se to dešavati uz svesrednu pomoć opštine Brus. Drago mi je što sam danas ovde među vama. Posebno mi je drago što ima dosta mladih ljudi. Mislim da će ova ideja i ova radionica današnja znači da preraste u jednu veliku istraživačku radionicu koja će da nastavi ti, znači putem i delom, pred svega našeg prijatelja, sugrađana Milovana Matića, koji je cijel svoj život, životni radni vek do sadašnji posvetio izučavanju i beleženju onoga što je Tesla radio kroz svoj životni radni vek. Ideja celokupnog projekta jeste da se osnuje internacionalni kamp tragom Nikole Tesle koji zahteva brižljivu obradu i koji će okupiti ljude iz celog sveta. Posle duže pauze u Igrošu je u organizaciji turističke organizacije Kulturnog centra, Kulturno-umetničkog društva Kopaonička Frula i mesne zajednice Igroš ovog vikenda održan sedmi po redu Sabor Frulaša, koji je bio i pred takmičenje za republičku smotru u Prislonici. Defileom učesnika sedmog sabora Frulaša započeta je manifestacija u Igrošu gde su pred nekoliko desetina posetilaca predstavljene pesme i folklorne igre. U programu je učestvovalo oko 70 članova kulturno-umetničkog udruženja. Ujedno ovaj sabor je bio i takmičarskog karaktera jer predstavlja predtakmičenje za sabor Frulaša u Prislonici kod Čačka. Ovoj manifestaciji su prisustvovali i predstavnici rukovodstva opštine, zatim direktor turističke organizacije, direktor kulturnog centra, koji su ujedno i organizatori, i Zoran Rajičić, predsednik Saveta Sabora Frulaša Srbije i drugi. Sedmi Sabor Frulaša u Igrušu otvorio je Slobodan Vidojević, zamenik predsednika opštine Brus. Čast mi je da mogu u ime opštine Brus, u ime organizacijalnog odbora ovog sabora, da pozdravim sve prisutne. Jedan veliki pozdrav za domaćine moje Igrošane sa željom da ovaj sabor dugo godina živi u Igrošu. Hvala prijateljima i dobrim ljudima koji su pomogli da sabor zvanično vratimo u selo Igroš i želim vam lep i ugodan popodnevni provod uz velike želje svim takmičarima da uspeju i da budu najbolji. Gosti ovog sabora bili su članovi Kulturno-umetničkog društva Rasina iz Boturića, opština Aleksandrovac, a kao što smo već pomenuli, sabor u Igrušu jeste takmičarskog karaktera, tako da je sve bilo propraćeno od strane žirija, čiji je predsjednik bila Katarina Zanjac, profesor flaute. Ovo je jedno od najjačih bilo predtakmičenja na koje sam ja išla kroz Srbiju ove godine, a ostaje još samo jedno takmičenje u Vojvodini. Ja mislim da će ovo ostati, impresionirani smo mi i žiri kvalitetom. I dece i odraslih, jake kategorije su baš sve, skoro sve bile, čak i dueti. I izborno, da vam kažem, jedno od retko jakih takmičenja. Znači, trudili smo se da budemo što objektivniji, naravno da negde možda smo malo pogrešili, oprostite. Vežbajte još mnogo toga do sledeće godine, vežbajte svakodnevno, radite što više i svakako sve vas čeka nagrada i veselje u Prislonici svake godine. Ovo su, znači, jaki i zdravi koreni ovde u Brusu. A to zdravo stablo čućete u Prislonici 28. kada će Frule svirati i jedan klasični, što kažu, evropski repertoar. Usledilo je proglašenje najboljih i dodela nagrada.
S obzirom na kategorizaciju, veliki broj je nagrađenih kako u solo nastupu, tako i u duetima i izvođenju izvornih i savremenih numera. Nagrađeni će svoj talenat prikazati na Saboru Frlaša u Prislonici kod Čačka, koji će biti održan 27. i 28. jula. Bruski korzo je jedan od retkih u Srbiji koji je, uprkos savremenom načinu života, opstao i zadržao svoj prepoznatljiv izgled i atmosferu. Bio je i još uvek jeste mesto viđenja, susreta i razmjene informacija. Poštujući korzo kao instituciju i simbol nekih davnih vremena, Centar za kulturne delatnosti i bibliotekarstvo je u subotu u centru grada priredio bogat kulturno-umetnički program. Korzo u Brusu bio je i ostao tradicija grada, ulica koja je centar svih dešavanja. Posebno je lepo tokom leta jer ulica oživi i prepuna je mladih. Za Bruski korzo uglavnom su uvezana najlepša osjećanja. Centar za kulturne delatnosti i bibliotekarstvo bogatim kulturno-umetničkim programom koji su izveli gosti iz Rusije i priredili veče za pamćenje. Razni kostimi i koreografije smenjivali se na podijumu. Program su otvorile mlade balerine. Prisutne na ulici, kao i goste iz Rusije, pozdravio je Zoran Gavrilović, predsjednik Skupštine. Dobro večer, dragi sugrađani. Jednim velikim aplauzom da pozdravimo našu braću Ruse koji su večeras ovdje sa nama. Da im poželimo prijatan boravak u našem gradu i da im poželimo da nam dugo dolaze i da se družimo i mi kod njih, da idemo također u goste. Još jedan veliki aplauz i da vam bude lepo večera zajedno sa njima. Hvala. A sad ja hoću priglasiti na scenu Alenu Колесниченко, директора Инфоза отечественников «Славянский мост». Добрий вечір, дорогі приятелі, добрий вечір, град Брус. Великий поздрав за вас із Великої Русії, ову малу, але вельми гостоприємну землю Србію, де много живе Руса, і ми живемо овде у Србії, і нам овде лепо, але ми смо не би хотіли да забравимо наші корені, одакли смо, і за то ми правимо і радимо такі маніфестації, да još ближе, još više зближимо сербський і руський народ. Ова маніфестація, міжнародний проект, міжнародний фестиваль «Ми смо світ» дає можливість первосвого путування сербських колектива, умітничких художніх дружства, да вони путують у Русію, у другі землі. І до нас вечораз, то є перший крок у ваш край, який дає великий розвій вашому граду, вашій обштині. Я ж хотіла да кажем, увек такі культурні кроки дають і привредну сарадню. Ми свесні то, да то є прави са перший пут у вашому граду і вовште перший пут дошли код вас руські гості. Ми мислимо, да то біче не задній пут,
i mi ćemo sa vama družiti i vašu opštinu, vaš grad, vaše kolektive. Dobrodošlo i dobrodošli i zovemo u naše međunarodne projekte u oblasti kulturi, obrazovanja i sporta. Mladi učesnici iz Rusije izvodili su svoj program, a publika je aplauzima nagradila svaki nastup, jer lepo je bilo videti i čuti izvođenje poznatih dela na violini, kao i umetničke koreografije modernog baleta. Smenjivali se kostimi i boje, nastup umetničke škole iz Moskve dugo ćemo pamtiti, priredili su nam nezaboravno veče. Ujedno održali i čas kulture, gde i kuda usmeriti najmlađe. Korzo u Brusu, glavna ulica, još jednom je pokazala glavnu ulogu u životu Brusena. Po rečima meteorologa, sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme sa lokalnom pojavom popodnevnih i večernjih pljuskova i grmljavina. Temperature bez bitnije promene. Jutarnja do 19, maksimalna dnevna do 32 stepena. Poštovani gledalci, bilo je to sve u ovom izdanju našeg informativnog programa. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala emisiju, želim vam prijatno večer.